Ne želi da nastavlja dalje. Milica Kemez je na večerašnjoj igri istine postavila pitanje Nikoli Orozović i odnosilo se na priču koja se povela ovih dana po velelepnim i manjim Šimanovcima. Pokušala sam da ga posavetujem. Nikola, ako možeš da nam ispričaš pravu priču za žbun i da li ti sve ovo prija, što se vrte priča oko tebe. Da li si ti svestan da te ljudi zezaju, upitala je Milica. Naravno da sam svestan, ne postoji priča, priča koja je ispričana je čista glupost. I te kako mi smeta, sa Dalilom više ne komuniciram, čisto oko hrane nešto treba, odgovorio Rozović. Ja mislim da si ti nezahvalan i da želiš da prebaciš sve ovo u svoju korist. Svi znaju šta si ti ispričao, videli su da smo se mi šalili. Tvoja histerija meni nije normalna. Ti nisi normalan? Kada se šalimo, ti si ozbiljan. Ja više ne znam šta je sa tobom, umešala se Dalila Dragojević. Stavljam tačku na sve, ništa nije istina, jako je ružno to što si uradila, odgovorio je Nikola.